Ženski rukometni klub Pirot, Petro Varadin, 22-30, poluvreme 12-12. Dok su imale snage, rukometašice Pirota su uspešno parirale i bile u vođstvu. 6-1 u 10. minutu, 9-6 u 15. 9-8 u 20. minutu utakmice, serijom od 5-0. Gošće su u 23. minutu prvi put stigle u vođstvo 10-9. U samom finišu prvog poluvremena Ivana Ćirić nije iskoristila sedmerac za vođstvo, pa se na odmor otišlo sa rezultatom 12-12. Predvođene sjajnom Nevenom Radić, koja se kao šilo probijala kroz odbranu Pirota, šuterkom Vanjom Đulinac, koja je postigla 8 golova, i golmanom Marijom Pavlović, koja je činila čuda, gošće su u nastavku dominirale. U 50. minutu vodile su sa 24-17. Kako su igrali izuzetno borbenu odbrani, u jednom trenutku su zbog isključenja ostale sa samo 3 igračice u polju. Pirot je stigao do minusa od 2 gola, ali nije imao snage za preokret. Petro Varadin je sasvim zasluženo pobedio sa 30-22, sa 20 odbrana, pri čemu je zaustavila čak 3 sedmerca za igračicu utakmice proglašene Marija Pavlović. Ali na kraju, mislim, ispalo je na kraju baš trčanje i frka, ali uspjeli smo da se izborimo sa tim i uspjeli smo da pobedimo, što je najvažnije. Ja ne bih mogla bez mojih devojaka, oni su bili ispred mene i pružili otpor prve, pa ja posle kada prođe lopta, naravno, ja rešavam. To je to. Kod Pirota 7 golova postigla je Simona Tančić, a po 4 Selena Tančić i Ivana Ćirić. Odlučila je veća borbena s gostujućih igračica i duža klupa. Ekipa Pirota je tih 15 minuta koliko su vodili stvarno odigrala jednu odličnu utakmicu, punu onako energije i svega. Ja sam moje devojke upozorio šta nas čeka ovde, da će igračice Pirota biti izuzetno motivisane, da pokažu da nisu džabe ušle u Super B ligu, što su večeras stvarno i dokazale. Ono što je bila prevaga večeras je stvarno naš fantastičan golman, a ja bih posle toga rekao i posle, na poluvremenu, posle prvog poluvremena, mi smo jedan dobar razgovor u svlačionici i rekli smo 200% ovde mora da se da. Ovo je večeras bio rudarski posao koje su moje devojke uradile i ja im stvarno čestitam. Vidite da je utakmica bila jakog i brzog tempa, mi nemamo toliki roster za rotaciju igrača kao što je imala ekipa gostujuća i to smo eto platili nekim cehom. Onda u pojedinim situacijama gdje smo morali da imamo koncentraciju i da dajemo, da tako kažem, sigurne golove, mi smo tu omanuli. Tu su penali, tu su ziceri i to nam se eto vratilo. Odmah je moral pao, podigli smo se u jednom trenutku, ali to nije bilo dovoljno. Kažem, ja sam i pričala da će jako teško da bude, da ova liga ni malo nije naivna, ali drago mi je da smo i pokazali da mi kod kuće nećemo dati tek tako da nas neko pobedi. U prvenstvu sledi pauza, u trećem kolu Super B lige ženski rukometni klub Pirot igra u Sremskoj Mitrovici sa ekipom Srema.